Danas se malo ljudi odluči i za drugo dete, a kamoli treće ili četvrto. U opštini Stara Pazova svega oko 250 porodica ima više od troje dece, što je u odnosu na broj stanovnika veoma mali procenat. Ali u poslednje vreme sve više njih se odlučuje za brojnije potomstvo. Finansijska situacija, koju većina navodi kao razlog nerađanja dece, ipak nije glavni. Gde ima za jedno, ima i za dvoje, gde ima za dvoje, ima i za troje, pa naše bake, prabake su rađale po 10-12 i svi su izašli iz nekih malih sobica i postali ljudi. Porodica Dragin ima četvoro dece, uzrasta 11, 8, 5 i 3 godine. A šta kada neplanski odjednom dođe troje? Sa finansijske nije strašno, mislim, bila je, jel, s početka. A vaspitne, pa to je sad u stvari problem uopšte, što ne možemo izdržati na jednom mestu. Kako bi podstaklo rađanje dece, lokalna samouprava pored državnih podsticaja daje i dodatnu novčanu pomoć. Za prvo dete 30% od prosečne plate prethodni mesec na teritoriji opštine Stara Pazova, a ima i podršku za nezaposlene porodilje sa po 10.000 u toku jedne kalendarske godine. Za razliku od ponekad razmaženih jedinaca, deca u velikim porodicama uče kako da budu odgovorne od najranijih dana, a starija pomažu roditeljima u brizi o mlađima i nikad im nije dosadno. Oni su navikli da dele i mislim da je to nešto što će mi u životu mnogo pomoći. Uvek će znati i da dele i uvek će znati da nisu samo oni bitni, nego uvek ima još neko pored njih. Dobili ste odjednom troje, da se nije tako desilo, da li biste u stvari se odlučili na više dece ili biste ostali na jednom? Pa ne bi na jednom, sigurno bar dvoje. I posle najnapornijeg dana dovoljna je samo jedna stvar. Njihov je osmeh najjači, što bi rekli, što